da između vas i sebe godine. Pa taj nema ni formirana jaja. Pa kako da ti kažem, nije to baš tako strašno, znaš kao što svi misli. Mislim, zemlja još toliko meni priča iza leđa. Ali znaš koliko me zabole. Meni je bitno, pa da se nas dvoje volimo! A to što će drugi da priču, pa mogu da okačem mačku. Najđe neka druga kvačka sa većim sisama. Biće tebi pilet. Pa daj može da postanemo neki rezort, neki spa sa pet zvezdica. Pa zamislite to kako se E pa neće baš spa, ali nešto sigurno hoće. Nikada ne slišu što ćemo da se pretvorimo. Šta? Pa ja ću onda da dam otkaz, pa ne imalo za kokice. Meni ni ti automobili nisu bili simpatični, ali tata je jedino ovdje imao vezu. A nije on imao vezu! On je morao da povali matoru kobilu, pa zna se kako se ulazi u ovu firmu. Kako ti je samo te sram te bilo da te bilo nja! Meni je samo važno da se ovo što pre završi, posle ovoga imam jogu. Slažem se sa vama u potpunosti, koleginice. Ne treba gubiti vreme na formalnosti. Ne znam na kakve formalnosti tačno misliš. Pa na peko je za, ko je protiv, tako to. Čista matematika. Nije to samo matematika, gospodine... Đokoviću. Gospodine Đokoviću. Gospodine Đokoviću. Nije to samo matematika. Samo vam skrećem pažnju da nekada nismo mogli odavde da izađemo do jutra. Samo zato što je neko uzdržan. Dobro večer. Šećer lema, slatka sreća, sada nam se sprema. Slatka sreća, sada nam se sprema. Šećer lema, šećer lema, slatka sreća, sada nam se sprema. Slatka sreća, sada nam se sprema. Šećer lema. Kocka prah ili u kristah, život meni daj, kocku prah i raj. Sladak život meni daj, kocku prah i raj. Šećer lema, slatka sreća, sada nam se sprema. Slatka sreća, sada nam se sprema. Šećer lema, šećer lema, slatka sreća, sada nam se sprema. Slatka sreća, sada nam se sprema. Šećer lema. Slatka, može biti samo...